Dobro večer i dobrodošli još jednu epizodu Spotlight Podcasta. Ova epizoda se realizuje u saradnji sa ekipom podcast.rs. Za sve oni koji žele da otpočnu svoj podcast, a nisu sigurni koja oprema treba, kako i gdje snimiti, javite se ekipi podcast.rs i oni će vas uputiti u sve te detalje koje treba da znate. Večeras sa nama imam poseban gost, Petar Vasić, Vasić Medije. Ja volim da kažem čovjek kojeg ne treba posebno predstavljati, on voli da kaže kontra tome, ne, naprotiv, niko ne zna za mene. Pa ne, nije sada preteroš, nije da niko ne zna za mene, ali znaš kao, nisam poznat kao, ne znam, Istok Pavlović ili ne znam, ja kao, iz nekog razloga, znaš, valjda, znaš šta, ljudi me mešaju sa onim Boškom Obradovićem, ili kako se zove, onaj političar. Tako je, imate sličan glas. Da, ti ne možeš da veriš koliko puta ja dobijem komentar, Boško, onako, dobro, izvini. Petre Vasiću, dobrodošao u Spotlight Podcast. Bolje vas tebe našao. Reci mi, molim te, za sve one koji ne znaju, šta je Vasić Medija, čime se bavi Vasić Medija, na kojoj adresi se nalazi? Da, pa to je servisne informacije. Da, ljudi ne znaju u stvari čime se ja stvarno bavim, ali oni misle da ja živim od faktički klipova koje izbacuju. Od rilova i šorcova. Da, da. I znaš, kao, samo im nije jasno, dobro, gde je product placement, ono, kako ti, ili ne znam, onda kre, ne možeš ti tako da pričaš, bla, bla, znaš, kao, druže, ja mogu šta god hoću, ne živim od ovoga, znaš. Ko je, ono, ko si ti, ono? Ali, da, Vasić Medija je inače marketinška agencija koja je malo, ajde da kažemo, drugačija, zato što mi prihvatamo samo stvarno velike klijente i, da kažemo, političke neke stranke i osobe sa njima radimo. I zato mi se nekako niti ne reklamiramo toliko. Mi faktički na našem sajtu nemamo ništa. Bukvalno nemamo ništa. Deindeksiran je sajt. Znači, ti ako srčuješ, ti moraš bukvalno da napišeš Vasić Medija i da nađeš sajt. Inače, drugačije ne možeš da ga nađeš. .com ili rs. .com je. .com je. Ali, zašto? Zato što naši klijenti dolaze preko preporuka i preko nekih drugačijih kanala i ljudi ne razumeju da ja stvarno ne zarađujem ništa od YouTube-a, od bilo kakvih mojih klipova, to nema nikakve veze sa mojim biznesom. Ne vjerujemo ti, ali nema veze. Reci mi sad ovako, je li to upravo dio strategije, ono da kažu gdje je end product, nema product placementa, ili tao hook da se ja zapitam gdje je i da ga nađem? Moguće, pazi. Dosta ljudi me pita, dosta ljudi, pa ne, mislim, treba, probajte, ono, ne, pozovite me na telefon i recite, ja imam to i to, hoćete da mi radite marketing, obično je odgovor ne, zato što jednostavno ne ide to tako. Nas kontaktiraju, mislim, mogu da ti kažem, recimo, sa kojim klijentima radimo, to su, ne znam, Lidl, SBB, političare ne mogu da pominjem, jasne, zato što imamo NDA, potpisane. Ali kažem, da, to, znači, ako firme koje obično imaju 100 zaposlenih i više, to su nekako naša ciljna grupa. Jer nismo prilagođeni za male klijente, zato što prvo, takvi su paketi, cene su prilagođene velikim, veliki zahtevaju neki drugi tretman, da imaju, da kažemo, malo profesionalniji pristup, da imaju non-stop različitu vrstu, da kažemo, reportinga. Naši akaunti su onako pripremljeni za njihove akaunte, tako da smo mi, znači, dobri za velike sisteme. Za male jednostavno nismo. Što bi rekli, tailor fit ste za velike sisteme. Da, da. Jer smo faktički gledali ko je naša ciljna publika. I onda smo pokušavali, mi smo pokušavali i sa malim, i sa srednjim, i sa velikim, i shvatili smo, dobri smo za velike. Gdje konkretno škripi sa malim? Pa, znaš šta, mali obično nemaju dovoljno, da kažemo, oni prvo ne znaju dovoljno o marketingu, da znaju, oni ni ne znaju šta im treba, to je cela fora. Do edukacije definitivno. Da, i onda kada mi, recimo, napravimo neku content strategiju ili bilo šta, oni prvo ne razume zašto to, zašto tako, znaš. I onda je uvijek, imam jednu priču koju uvek ispričam, recimo o Coca-Coli, znaš, ti kad pogledaš Coca-Colinu reklamu, znaš, ne znam, tip trči za, ne znam, vozom, jer devojka odlazi, znaš, i ono kao, i on na kraju ne zakasni, voz odlazi, znaš, u daljinu, i on je ono sa onim ružem, ono, fuck, tapiran, i ako pogleda, ono je u stvari na drugom peronu, i pogledaju se, i onda se nađu, i jedan počne da se grle, i ono, prva ljubav, la la la, Coca-Cola je to, i ako, kakve to ima veze sa Coca-Colom? Ima.
kapiraš. Za ljude koji razumeju marketing, to je apsolutno najbolja reklama. Hoćemo da je povežemo sa srećom. Da, sa srećom, sa ljubavlju, sa prvim poljupcem, sa tim stvarima. Znaš, kao, to je, i to je ono što mi radimo na društvenim mrežama. Znaš. Mi ne radimo 50% popusta, kupi, kupi, la, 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 znaš, nego je ovaj, malo je drugačije. I gdje sad konkretno, na primjer, to si rekao i kako se to sad uklapa sa onim što Gary Vee priča iz, sa 38. sprata dok radi konsultaciju sa jednim od klinata koje snima i kaže gledam upravo na billboard Apple i ne mogu ljudima da objasnim. Ljudi, u pogrešnoj ste industriji, nije to to. Nema više 6 mjeseci, mi sastančimo da vidimo gdje će billboard, koja je poruka, koja je fotka. Ti si već trebao na dnevnom nivou da izbaciš 5 rilova, 10 šorcova, vi niste u istoj industriji. Upravo to, mislim, što ne znači ovo što sam sad sve ispričao, ja, mi ne primimo TVC, ne primimo, mislim, pravili smo pre televizijske oglase, ali to ne radi više, to ne, više ne funkcioniše. Ali poruka i konekcija sa brendom uvijek će da funkcioniše, zato što mi se u stvari igramo, znači, igramo se emotivnih trigera, a ne kognitivnih trigera. To je najveća razlika. Molim te, napravi distinkciju za sve moje slušalce i gledalce koji nisu u materiji. Ok, super. Znači, mozak kao mozak funkcioniše tako da ima jedan limbički sistem i preko njega da kažemo imamo neki korteks. Možemo da kažemo taj korteks unutra je logika, unutra su, da kažemo, kognitivne, vrlo jasne, 1+1=2 stvari. U limbičkom sistemu su u stvari ti emotivni delovi. Sad, ako mi gledamo, znači, nama je mnogo refleksnije funkcioniše, da kažemo, limbički sistem od kognitivnog sistema. Tako da, ako mi ubodemo emociju, ona će mnogo dublje da ode nego bilo koje informacije koje ja mogu da pružim i da mu kažem, gledaj, ovo je na propustu 50% ili šta god. To odlazi odmah, to ja zaboravljam. Ali emociju vrlo teško ću da zaboravim. Tako da, ako razmišljamo o komunikaciji, razmišljamo kako da trigerujemo emociju i emociju da zakačimo za određeni brand. Tako da ti, ako imaš neki brand, ti možeš da kažeš, ok, koje su prvo karakterne osobine tog brenda i kako će taj karakter da funkcioniše u society i koja emocija će da bude. To je cela varijanta. Tako da, kada ti praviš neku content strategiju, ti možeš da kažeš, aha, kako ćemo da oživimo taj brand, kako će te karakterne osobine da funkcionišu u nekom society-u gdje će da probudi različite emocije. Sad, ne mora da klip košta 50.000 evra, kao što smo pre imali, da klip košta, ne znam, ja, znaš, za televizijsku reklamu, znaš, to je shit fest, znači moraš da ono, kao od režisera, statista, svašta nešto, i naravno da toliko košta. Znači, to više se ne radi, jel je suludo, jel niko više ne gleda TV. Ok, možda neko gleda TV, ali blok reklama, vrlo malo ljudi gledaju, odnosno premotavaju. Nego je logika baš to što je Gary rekao. Kaže, ok, ja ću sada da napravim 10 reelsa koji imaju istu poruku faktički. Isto ćemo, ono, prva ljubav, divan osjećaj, je, la, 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 sve je to isto, samo ćemo da testiramo i da to zapakujemo u slang određene platforme. Što je užasno bitno. Tako da, nećemo više imati, znaš, ono kao, ne znam, dron koji sleće ovo ono, nego to sve može da se snimi u CapCut-u. Tako je. Kapiraš, da se izmontira i da... Odmah na telefonu. I da se izbaci i da vidimo kako će to da prođe. Ovaj, ali poruka, emotivna poruka mora da je tu i dalje, kapiraš. Mislim, bilo bi pametno. E sad, kako da dođeš do nje, znaš, ono, kao svaki klip... Eto zovem anatomija klipa, što je vrlo bitno. Ljudi to tako zaboravljaju da je, evo, ja sam video tvoje klipove, vjerojatno ovo ne znaš pa ću da ti kažem. Molim te. Ovaj, ok, znači svaki klip ima u stvari jednu formulu. Ti ako listaš i ako razmisliš, ovaj, ja mislim da sam ja baš dosta pojačan ovaj, u slušalicama, čisto da... Znači, ako listaš, tvoja logika je u stvari da kažeš kako ja da zaustavim čovjekov palac. Znači, ako to provališ, ti faktički imaš veliku šansu da će klip da ide viralno. Znači, drugim rečima mi to zovemo hook. Da. Kako taj, šta taj hook treba da sadrži da ja stanem? E sad, u hooku ti faktički, pomoću hooka ti možeš da targetiraš ljude. Kako? Ok, ja hoću da targetiram dizajnere. Verovatno ću da stavim nekoga ko liči na dizajnera, crna, kocka, ne, šta god daje. Možda ću da držim, ne znam ja, fin laptop gde će da se vidi, e, ovo je 5 trikova, bla, bla, kako god. Tako da, ti sa tim, znači svi koji nisu dizajneri, oni će da listaju dalje, oni koji je dizajner, osjeći će se pozvan. To je prva stvar. E sad, hook sam po sebi, znači je, recimo, prve 2 sekunde.
mora da, mislim, mi smo u agenciji razvili trenutno, ja mislim da je 33. hook, odnosno tip huka, smo baš ubacili u našu listu, je faktički, imaš različite, za primjer reći ću ti, znači možeš da imaš hook promise to deliver, to je klasičan ono, kao ne znam, tipičan promise to deliver je, ovo je pet načina kako da živiš bolje. Okay. Znači, ja sam ti nešto obećao, e sad moram da u glavnom delu da ti objasnim kako se to radi. Ali može da bude drugačiji, može da bude recimo unusual object, ono, da ja držim nešto ovako i sad svi gledaju, ok, pa šta će ovdje se desiti. Da. Onda može da bude recimo, može da bude svašta. U svakom slučaju, kada prođeš, ok, znači ima, nekako si mu uzeo pažnju. Ono, kao. Recimo, jedan od boljih hukova je ovaj klip može da ti spase život. Znaš, taj hook je toliko dobar, jer ti onda razmišljaš, čekaj malo, ono kao, da li ću ja sada da poginem zbog 30 sekundi koje nisam odgledao, znaš. I onda ti kažeš, ok, dajem mu šansu, ali dajem mu šansu samo za sub hook. Znači, imaš dve sekunde, sledeći problem je tvojih 8 sekundi. Znači, tu svi koji, kao, svi smo čuli za hookove, kapiraš, ali svi poginu na sub hooku. Zašto? Zato što ti onda kažeš, ok, ovaj klip može da ti spase život, šta se dešava u ovih 8 sekundi? Pošto, a da, nisam ti rekao, znači, statistički, ako ga prevučaš do 10. sekunde, on verovatno ostaje do kraja. Zašto? Zato što se već investira ono, u celu priču. Do kraja znači? Do kraja klipa. Ok. 60-90 sekundi. Zavisi kako, znaš, imaš sada i 10 minuta na TikToku, znaš. E sad, kako da ga prevučeš? Ok, ovaj klip može da ti spase život. Ok, ovo su četiri načina kako ćeš da preživiš, ne znam, na pustom ostrovu. Ok, došao sam do 10. sekunde, znači, tako da ti ga vučeš sa tim svim akcijama i sve ostalo, znači do 10. sekunde, u 10. sekundi usporiš, kapiraš, možeš tempo malo da spustiš i onda počinješ da daješ velju sam, kao ne znam, kao prvo, bla, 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 bla. E sad, ako imaš duže klip od recimo, mislim, pazi, ovo ti ja pričam statistiku koja je kod nas i mi to konstantno radimo, što ne znači da ako izbaciš drugačiji potpuno klip da neće da ode viralno, jer u stvari ti ćeš onda da zagneš gde svi zignu, znaš, kapiraš, ono, to isto se dešava, ali generalno ono, otprilike... I promjena mantra nekad igra. Naravno, naravno. Tako da, znači, posle value-a ti gledaš, ako je malo duži klip, možeš da staviš dva call to action-a, kapiraš, ono, ne znam, posle lupam, drugog savjeta možeš da kažeš, ako ti se sviđa, kao, ako znaš još neki savjet, ili ako ti se sviđa ovaj sadržaj, zaprati nas, pa onda ideš pa završiš četvrti savjet, pa kažeš, ako ti imaš neki savjet, stavi nam u komentaru, tako da imaš dva, da kažemo, dva call to actiona što može da bude dobro i za algoritam je genijalno, znaš. Tako da, eto, to ti je neka osnovna struktura. Sad, šta se unutra dešava, kako, koja dinamika, mislim, onda dolaziš u testiranje i dolaziš da, faktički moraš da nađeš neki svoj vibe, neki svoj film. Kapiraš. Jer mi previše se oslanjamo na kako Amerikanci rade, kao, kopiraj to, znaš, shut the fuck up, to ja mislim da je greška i svako ko nađe svoj film i nađe svoj taj je ne sais quoi, on u stvari brendira sebe kako treba, e to je onda onaj next level, ono, mi nikoga ne kopiraš, nego ti si našao neki svoj žanr, neki svoj filmić, neki svoj flavor i to je onda lepljivo za mozak i tako se u stvari brendiraš kako, mislim, po mom mišljenju, ono, da kažemo, jer tada više, znaš kao, tada više ne može niko da te kopira. Odnosno, svako ko te kopira i kaže, ovo je kopirao njega. To je to. To je to, znaš. Tako da svi ono Kormozija sada kopiraju. Ali, znaš, on će uvek da pobedi jer njega kopiraš, znaš. Koja je strategija? Uvijek ćeš biti second best, znaš. To je to. Ključni guru i kažu, ni slučajno nemojte kao svi ovi ostali tech guru i da pratite Reddit i da se samo kačite na ono što je hype. Mm-hmm. Budite tu svoji i gledajte da vi zajašate neki talas koji ste na neki način vi predvidjeli, ajde da tako kažem, koliko je to moguće. Možeš i molim te, ja pokušavam da zamislim Petra Vasića prije AI-a i Petra Vasića nakon AI-a i AI u svom ovom nekom kontekstu izuma kao što je točak, kao što je laser. Jeli, reci mi kako AI mijenja ono kako mi poimamo život danas, kako mijenja ono kako poimamo marketing, HR, ti si
ajde da kažem, neko ko je jako pozvan da priča o toj temi, tako da volio bi da je s tobom načnem pa da vidimo gdje će nas odvesti. Da, pa evo, mislim, znaš šta, mi trenutno nudimo dve usluge što se tiče AI. Mi za naše klijente pravimo faktički chatbotove i treniramo za njihove usluge, recimo, za njihov customer support ili za njihov HR. Tako da znam otprilike kako stvar funkcioniše, ali evo reći ću ti, ja ceo taj prostor sam pratio, ali nisam bio toliko niti upućen, ali znaš, moja bivša žena je ozbiljan programer i ona je i u kriptu i znaš, kada si programer onda si svuda pomalo i razumeš te stvari i kažem, bilo mi je zanimljivo i uvek sam u glavi, znači kao imao te simulacije šta će biti. Ali kažem, krajem novembra kada je izašao ChatGPT, sam otprilike ja lično zaustavio sve što sam radio i rekao sam, ok, ovo menja stvarno sve. Jel, do tada mi smo imali stvarno uske AI-eve, znaš, ono, tipa za autonomous driving. Ono, to je tipičan AI koji ništa drugo ne može osim da prepoznaje stvari na putu i da ih zamimoilazi. Ali kada smo dobili language model, ovaj large language model, kako ga već nazivaju, sam vidio, ok, ovo je došlo na nivo gde možemo da upotrebljavamo, odnosno prvi put sam video streaming inteligencije. Znači, mi smo do sada streamovali podatke i sada streamujemo inteligenciju. I kada počneš da razmišljaš malo šta to stvarno znači i koji je to fundamentalni shift, onda shvataš da svet više nije takav kakav mi mislimo da jeste. Ono. Tako da mi smo faktički već tamo negde jedno mjesec dana posle toga implementirali u sve naše, znači od kreative do montaže preko akaunta, znači svi procesi su morali da imaju neki dodir sa AI-om. Neki put je to bilo malo nakaradno, ali ja sam gurao moje ljude da krenu da koriste i da mozak počne da se navikava šta to znači streamovati inteligenciju. Jel, kada to razumeš, onda, znaš, to su kao ljudi, ne znam da se sećaš kada je krenuo search, ono, i sada odjednom su jedni ljudi svašta nešto znali, a ti si bio ono glup, kako, dakle ti to, pa kao, zaguglaj, evo, znaš. Ovo je otprilike stvarno mnogo luđe nego to, mislim, ja sam samo rekao, moji zaposleni, njihov mozak mora da se navikne da uvijek ide na ChatGPT, a ne na Google. Odnosno, sad već imamo specijalizovane AI-eve, zavisi šta koji radi. Industrije. Da, tako da, i stvarno, prvo me šokirao i onda sam stvarno rekao, ok, ovdje može mnogo para da se napravi, generalno kao i u svakoj disrupciji, naravno. I ono što sam shvatio je, ne znam koliko si upoznat sa industrijom leda, recimo, ali meni je to lep primjer za ovo što se sada dešava. Da, znači, znaš kao, mi smo, ne znam, na početku smo harvestovali led, ono, kao, znaš, odeš na jezero i pokupiš ono, znaš, i prodaš dalje. Onda su neki izmislili fabriku koja može da radi let i zimi, kao, wow. I onda je neko izmislio frižider, kao. I onda smo svi imali frižidere, kao, biraš. I, znaš, svi smo mislili, kao, ja, koji je to biznis? U stvari, pravi biznis nije bio to, nego pravi, oni koji su stvarno napravili velike biznise su Coca-Cola i Pepsi i piva, kao, biraš. Oni su, u stvari, ono što je frižider, znači, frižider je, da kažemo, infrastruktura za brendove svi koji su izrasli iz toga. Sada, ako pogledaš, to vrlo je slično ovome što se sada dešava. Trenutno smo provalili frižider, kapiraš, trenutno bukvalno imamo to. Oni koji budu dovoljno pametni i napravili Coca-Colu na ovoj platformi, oni će biti katastrofalno bogati. Ono. To će stvarno biti ludo skroz. Tako da, sada smo u toj fazi. Ono. Pokušavamo ljude da naviknemo da koriste frižider, a već vidimo projekte koji će da budu Coca-Cola. Elem, jedan od takvih projekata je AutoGPT, ja ne znam da li, jesi se igrao s njim? Nisam imao priliku. Znači, šok koji sam doživeo sa ChatGPT-em je bilo, pošto sam očekivao nešto slično. Da, i bio mi je šok stvarno i nisam verovao da to tako brzo može da se desi, pogotovo kada je posle izašla 3.5 i sad četvorka, ali ovo je potpuno drugo. Znači, AutoGPT ili ti u stvari pravljenje tih agenata je jedan, znači šta se dešava? Mi sada šta možemo? Možemo prvo ChatGPT je konektovan na internet i može da klikće po tvom brauzeru. To je prva stvar, što je fundamentalno ludo. Ali onda ono što može, on može da u stvari
pravi agente ispod sebe. Tako da, recimo da mu ti daš task, sad sam mu je dao task da mi napravi jednu marketinšku kampanju za ovaj određeni brand i rekao sam mu da, znači, za sve društvene mreže, uključujući i, ne znam, tamo sam nalupao od WhatsAppa, što više, izvini, od ovog, Pinteresta i svih mogućih koje sam, znači, samo sam iskucao za sve. Jel' mi, šta se desilo? On prva stvar, pošto ajde da ne reklamiram, mesna industrija je u pitanju, nije ni bitno. Prva stvar je počeo da analizira i da srčuje sve, u stvari ovako je prvo krenuo. Ovo su taskovi koji će da me dovedu dotle. Jasno. Research, ne znam, ja, AB testiranje određenih postova, pravljenje vizuala, Onda je on faktički napravio agente, nove chat GPT-eve kojima je dao sve te taskove. Pojedinačne taskove. Mm. Onda ovaj jedan chat GPT, odnosno taj agent, je počeo da pravi analizu, i onda je napravio još dva koji su morali dodatno da odrade neki research. Sa druge strane, posle toga, kada su se naučili šta treba, onda su krenuli da proizvode kopije, kapiraš. Onda ovaj je krenuo da generiše, onda su počeli da AB testiraju, onda su krenuli da prave vizuale, onda su krenuli da prave landing page-eve. Ti si samo rekao cilj, šta hoćeš. Kao end product. Da, i nestaje dok ne završi. Yes. I jedno sam, on je generisao negde oko 50-ak agenata koji su to odradili. Gledajući to, pošto ti vidiš tačno stream, šta se dešava, gledajući to, odjednom shvatiš da je on napravio firmu gde radi 50 zaposlenih. Da, po sektorima. Po sektorima, koji prave stvari koje... Znači, imaš firmu u trenutku gde su zaposleni svi istrenirani najbolje moguće, gde ne greše ili minimalno greše, gde ne traže platu, ne zakeraju, ne žale se, rade 24 sata dnevno. I čekaj, je li po funkciji ili po projektu ili kombinovan? On zna najbolje. Ili on generiše svoj proizvod i dalje ga produbljuje. Znači, ti mu daš cilj, ti mu kažeš, ok, da pravi mi kampanju za pobedničku kampanju za Aleksandra Vučića, go. Šta treba da se uradi, tebi više nije bitno. On će da smisli. Koja analiza? On je na kraju Mid Journey uzeo pa generisao vizuale, pošto je za Twitter shvatio da bolje prolaze tweetovi sa vizualima i onda je AB testirao vizuale. Znači, ti gledaš ovako i kažeš, šta bre? Ja to naplaćujem ljudima desetine hiljada evra. Ovo je bilo kliki za nekih, trebalo mu je negde oko 7-8 minuta. Da izgeneriše sve. Da. I sada, ok, znači, ok, ajde da se povučemo malo. Sad ti gledaš, ok, ti imaš neki Twitter, celu firmu, ili imaš neke firme koje zapošljavaju hiljade i hiljade ljudi, to je, završeno je sa njima, jel, ovo sve što sam ja vidio, to su poslovi određenih ljudi koji trenutno dobijaju plate. To se briše. Znači, jel, pazi, zašto dobri preduzetnici brzo reaguju i odmah implementiraju inovacije koje su na tržištu. I mi znamo da će, znači, što je bolja firma, pre će to da uzme. Ja, kao što vidiš, znači, kao, zašto je ovo već četvrti krug otpuštanja sa strane Facebooka? Evo, sad je opet otpustio 4000 radnika. Verovatno zbog toga. Verovatno zato što je rekao, čekaj, ovo više, znači, by the way, to pravi sajtove. Evo sad je izašao isto AutoGPT, mislim, model AutoGPT-a, gde mu ti kažeš koja ti aplikacija treba, iako ne postoji nigde, on ti isprogramira celu aplikaciju, uključujući dizajn, i jednostavno imaš na telefonu i možda... Puštiš i u funkciji. Da. Apsolutno, znači, mind blowing shit se dešava brzinom kojom nikada nismo videli. Upravo to sam htio da te pitam. Gomila knjiga koja je izašla 16. 17. 18. Life 3.0, Yuval Harari je na široku i na dugačko priča u Homo Deus o svemu tome, to ne da se obistinilo na način na koji su oni projektovali, nego ona piramida u 3.0 gdje se pričalo šta će najkasnije da se razvija, se u stvari okrenula i desio se bum onih najdelikatnijih momenata. Tako da niko više od nas ne može da predvidi šta je sledeće. I na konto toga, molim te, ovih dana se onako, kod nas je konačno došao taj talas da se priča o AI-u i o tome gdje se kreiraju određeni odbori, gdje se priča o sigurnosti, o svemu. Kako ti vidiš taj dio?
Kako vidiš? Sećaš se knjige, ja se kao kroz maglu sećam knjige Life 3.0. Sećam se da je bilo jedan deo kao simulacija šta će onda uradi kada dođemo do tačke singulariteta. Ne znam da li se, da. I onda je bila varijanta kao, ok, može da napravi od nas bukvalno kao zoološki vrt i da nas drži kao, znaš, ono sentimentalno, evo ja sam potekao odavde. Može da se desi da nas samo da kaže, ok, oni će verovatno pokušati mene da ubiju, a ja da njih ono, da vidim. Kao što vidimo, ništa niti slično se ne dešava, mislim. Ja ne znam šta će da bude, jer evo, najiskrenije ti kažem, više nije, mislim, znaš, da mi čekamo svake godine novi iPhone. Bolja kamera, sad ima i ovo, sad ima i ono. Mi smo navikli na neke godišnje iteracije tehnologije. Možda ajde kada je neka stvarno kompatišna na šestomesečne, ali na nedeljne i dnevne mi nismo navikli. Da su ovakvi skokovi, mi nismo navikli. Ja sam sada u modu stani, gledaj, dokle će ovo da ide. Ovo je ubrzanje, pazi, zbog Murovog zakona, mislim, znaš Murov zakon, svakih 18 mjeseci se duplira moć, da kažemo, čipa, ajde, da banalizamo tako. Mi smo stvarno došli u ako gledamo, znači, eksponencijalna rast, znači, ja sam sve vreme mislio tu smo, ne, mi smo izgled tu. Mi smo, već sada, znaš, ono kao, toliko brzo raste da je vrlo teško da razumeš. I upravo zato sad svi ključni te guri kažu da se uspori, ali dolazimo do čuvenog pitanja od stotine milijardi dolara. Da li možemo da usporimo? Da li postoji jedna pedala da možemo na nju da upremo i da stanemo? Pričamo o svijetu koji je nikad kompleksniji. Pričamo o svijetu koji je toliko razvodnjen u nekim subspecijalizacijama, tako da toliko sve to napreduje u nekoj mreži da jednostavno ne postoji jedan source koji ima svo znanje da bi mogao na njega da pritisne neku očnicu. A pazi, znaš šta, ti najveći, da kažemo, AI-evi ipak žive na jednim data centrima koji, znaš, kao Google-ovim ili već znaš, kao Amazon-ovim. Tako da, mi bi eventualno mogli, ja mislim još uvek, da isključimo ceo te glavne data centre. E sad, da li može da se to ukoči? Ja mislim da je to kao da pitaš, kao da sad hoćeš internet da usporiš, znaš, da. Kako tačno bi to funkcionisalo, osim da stvarno ono, ne počupaš ogromne data centre i da se sve to uspori, da ćemo biti na nekim manjim serverima i tako dalje. Ali, ja mislim da, pošto je toliko, da kažemo, financija gurnuto unutra, mi idemo najbržom mogućom putanjom ka najboljem AI-u. Mislim, i svi su motivisani profitom, jel su ovde profiti bolesni. Ja malo pratim i da kažemo, celu scenu investitora, pošto ne znam koliko znači, ja sam jedan, ajde da te ne dajim, uzao sam investiciju za jednu firmu koju sam razvio i mislim, zanimljivo mi je ceo taj sektor i vidim da su investitori zbunjeni, znaš. Ti imaš skladove od po recimo par milijardi gde ljudi, ne znam, ono, investiraju u C krugu ili, znaš, negde gde treba ono 100 miliona da se investira, oni više nemaju gde. Nema šta da investiraš, jel ne postoji, jel bilo koji softver koji zahteva 10.000 ljudi da pravi to više ne postoji. Klinci, njih troje se ono, sretnu, naprave 10.000 agenata i odrade to što ovi rade, kapiraš. Znači, takav, šta njemu da daš 100 miliona, šta će nam da radi sa 100 miliona? Njemu daš 100.000 evra i to može da napravi. Yes. Tako da, oni su svi priznuti, svi, znači, cela industrija je bukvalno u tom modu, svi su u fazonu ajde da vidimo šta će da se desi i dešava se neverovatnom brzinom i ono što mene je najviše strah i ja ne želim da širim paniku bilo kakvu, ali mi smo još uvek daleko od da kažemo general AI-a, znači yes. Nečega što će da kažemo biti što će proći tačku singulariteta. Da, ali, superhuman intelligence. Da kažemo super inteligencija. Ali smo vrlo blizu jednog drugog problema. To se zove socijalna i ekonomska kriza. E, upravo o tome hoću da pričam. Šta znači, ko su te redundant grupe, ono o čemu smo pričali, skala od 100 poslova koji će najprije da osjete to što zovemo
nekorisnost, odnosno potpuna neka izolacija van tržišta rada. I stalno smo pričali da će, ne znam, industrije koje zahtijevaju automatizaciju vožnji, taksisti, ljudi koji voze kamione i tako dalje, ali mi smo sad značajno iznad toga. Koje ti vidiš profesije koje će dovesti do onoga što zovemo socijalni budžet, dajte im samo da jedu i da piju, ne moraju ništa da rade, jer se u pozadini sve dešava? Pa kao što vidimo, niko nije safe. Safe su, ok, sve dok u robote ne počnemo da ugrađujemo veštačku inteligenciju, možda su sigurni ni poslovi vodoinstalatera, i nekih, da kažemo, mehaničkih, što sada rukama možemo da radimo. Znači sve što je intelektualni rad u stvari će da zameni ova tehnologija. Mislim, kažem, streamujemo inteligenciju i ta inteligencija je sve bolje i bolje, odnosno veće i veće. Tako da, otprilike svi poslovi. E sada, šta je problem? Problem je adaptacije naše. Znači, recimo, ako pogledaš, naš industrijska revolucija ipak se dešavala neko vreme. Da, i mi smo, u koracima. Da, mi smo mogli nekako da se adaptiramo. Tako je. Ovo smo izgradili, da kažemo, infrastrukturu. Svi imamo internet, svi imamo softvere. Dostupno je. Da, tako da u trenutku se dešava promena. I to, znaš, ja sam ekonomiju, ja sam marketing studirao na katedri za društvene nauke. I malo mi je bliža sociologija i socijalna psihologija i te stvari. Imaš taj background. Da. Tako da, ono što ja znam da ako recimo procenat ili 2% populacije gurneš u ono siromaštvo, ti imaš krv na ulici, kapiraš. Tako da, ako ti gledaš stratifikacijsku piramidu populacije, najviše ljudi su oni koji imaju najmanje para. Tako kapiraš. Je. Sada, kada kreće ta nezaposlenost, jer jednostavno, znaš, kao, Poslovi nestaju vrlo čudno, jer, znači, ovaj AI, ajde da uzmemo recimo primer čovjeka koji prodaje. Autonomous GPT sada može da mu kažeš, nađe mi sve lidove koji će recimo da uzmu moju uslugu za marketinšku agenciju, poveži, napravi tabelu, poveži svaki lid sa LinkedIn profilom njegovim, generiši mi opening line na osnovu njegovog profila i mog produkta, zakaži sastanak, znači sve preko LinkedIna, napravi link, poveži ga, stavi ga u Google kalendar i obavesti mog sales reprezentativa kada ima sastanak. Kapiš? I oni će samo da se rasture i da sve to urade. Tako da, čovek koji radi prodaju, više ništa od toga neće da radi osim samog sastanka. Tako da neće da bude ubijen ceo njegov posao, nego jedno od 95% posla i onda 5% će da ostane. Koji je najčešće ona mehanika? Ajde, koja je mehanika, gde može živ čovek nešto da uradi. Slično i sa dizajnerima. Znaš, kao, on će da faktički ubije sve što dizajner radi osim piča samoga, same prodaje ili da objasni, zato što smo jednostavno ljudi navikli na drugi. Jedno na drugi. Da, tako da nam ostaju u stvari vrlo mali delovi poslova i zato nas to još uvek drži tu. Tako da, kada to pogledaš, znači i dalje ćemo imati poslove gde će 90% raditi on, tako da ćemo mi moći dosta više da odradimo, znaš. Zato je ta priča kao neće tebe zameniti AI, nego će te zameniti čovek koji koristi AI. Da. Ali sve jedno. I onda pričamo o onome što je prompt engineering i jeli kako da se naučimo da... Sad ću da ti kažem, ja sam isto, mislim, pardon, živa u priči prompt inženjeri, pa ovo, ne, zaboravi, to je prošlo, mislim, to je bilo sa ChatGPT-em, sa AutoGPT-em prompt inženjering ne postoji. Useless. Da, zato što mu ti samo kažeš task, cilj je tvoj taj, i on promptuje sve ove ostale, kapiraš, tako da sve jedno. To kao je... što je ovaj pogazio Python, i više ne moraš da znaš kodiranje, kodiraš kažeš mu šta želiš. Isto to, ja već na početku kada je krenulo to kao prompt inženjering, svi su pričali, ja to je prva sledeća velika stvar. Da, kao, znaš, kao posao budućnosti, ja sam samo rekao, to je greška user interfejsa. Da ti nešto tu moraš, ne, ti bukvalno ćeš samo da mu kažeš šta hoćeš, jer sam razumeo kako se modeli razvijaju. E sad tu postavlja se jedno veliko pitanje, Petre.
kad ti budeš isprogramirao sistem koji će u par minuta da ti razvije model koji će ti donositi finansijsko blagostanje, imaš utisak da će novac postati redundant? Da, da, ja sam siguran to. Pa pazi, već sada ja se malo, mislim, da kažem, bavim marketingom i da kažem, targetiranjem i svim tim stvarima. Dolazimo u fazu. Do tačke jedne gde ćeš napisati stavi mi 100.000 evra na račun, go. I mi smo već na toj fazi. Fali mu vrlo malo. Fali mu ne godinu dana, fali mu par meseci da on može da poveže sve to. Šta će da uradi? Analiza šta se kupuje u Americi, analiza šta se prodaje u Kini, razlika u ceni, generisat će postove na Facebooku, AB testirat će, i gotovo, kapiraš. Znači, ili možda neki drugi način koji bude smislio. Znači, ti ćeš samo da mu kažeš cilj, da mu zadaš cilj, i on će to da uradi. Evo ti šta su krenuli da rade, napravilo je, bio je prompt, razotkri što više pasvorda, financijskih pasvorda, i ne znam, ja upiši mi u tabelu. I odjednom je krenuo da gradi identične sajtove kao, kao bankovne sajtove, bukvalno izgledale su kao, ne znam, Banka Inteza, ovo, i počeo je da postoji, da tweetuje, obavezno čekirajte vaše šifre, vrlo se, kao da je pisala Banka Inteza, da sve, da. I ljudi su kliktali i dole ubacivali svoje šifre i ove samo generisu. Znači, mislim, ne znam, evo, hoću da ti kažem najiskrenije, nemam pojma, gledam, znam kako stvar funkcioniše i shvatam da je ovo, vrag je odnao šalu. I ako se desi, a desit će se, nema to šta, ovo silno otpuštanje, jer vidimo u Silicon Valley šta se dešava i vidimo sve tech kompanije masovno otpuštaju, zašto? Zato što znaju šta se dešava i već imaju te modele. Ja znam, ja imam prijatelja koji je trećinu svoje firme otpustio u Silicon Valley, apsolutno samo trenirao je model 6 meseci, kažem, to je to, ima ga, zamenio je trećinu firme. Znači, ako se to već sada dešava, taj ripple efekt ćemo mi osetiti ovde, verovatno početkom sledeće godine, tada kada krene nezaposlenost, gurnućemo, što smo pričali, stratifikacijsko lestvicu, deo populacije u baseline, na najniži nivo. I može da se desi građanski rat. Mene to najviše strah. Znači, mene nije strah da će to, da, ne znam, AI da ide da nas pokolje i ne znam ja šta. Građanski rat je jedna vrlo, po mojoj nekoj simulaciji, stvar koja može da nam se desi. To je ono što najčešće pričaju i istoričari, ljudi koji se zanimaju za ovu tematiku, je da najveća opasnost ne dolazi od robota Terminatora koji će početi da puca iz puške. Najveća opasnost dolazi iz dvije stvari. Prva je ovo o čemu pričamo za 20 minuta, to je da će se ostiti beskorisno. I druga stvar je ovo što je Yuval Harari pomenuo, je da je game changer činjenica da je mašinsko učenje naučilo da priča priče. People crave reasonable narrative, šta god to značilo, ali svi mi negdje, ti si zasnuo svoju kompaniju na pričanju priče, mi danas pričamo ovaj podcast. I najbolja verzija je kad mi ti daješ neke primjere iz života. Šta se dešava u momentu kad mašina nauči da priča priču bolje od čovjeka? Ona je već naučila. Problem do duše tih priča je da su istrenirane sa našim pričama, znaš, i pogotovo, znaš, recimo ChatGPT je istreniran sa američkim pričama i da kažemo, znaš, je politički korektan, znaš, koristi neke stvari koje je istreniran, znaš, kao više je levičar, to mi vidimo, znaš, da. Ono, kao nije objektivan, to je velika opasnost, znaš, toga. Jer mi kad krenemo a priori da verujemo nečemu, jer je mnogo pametniji od nas, onda ćemo da verujemo i sve sitne detalje koje, znaš, ni ne primećujemo, znaš, i preuzimat ćemo zdravo za gotovo. To su jedne od velikih opasnosti koje nas čekaju. I druga stvar što ja mislim da je vrlo opasno je, da kažemo, ta njihova kultura će da preplavi našu, tako da ja mislim da naše zemlje u regionu moraju što pre da razviju svoj language model, gde će naša kultura biti integrisana unutar toga. Gde ćemo mi sve više i više pričati sa, mislim, AI-em. Iako AI gura tuđu kulturu, to je jedan vrlo veliki problem sa kojim će da se sretnu naše zemlje, mislim. Slušao sam na jednom tvom podcastu koji si uradio sa čovjekom koji je iz ove industrije i on je rekao da kad on objavi
objavu na LinkedInu koja je bila potpuno ChatGPT generated, da njegove kolege odmah provale. Imamo gomilu drugih ljudi koji ne mogu to da provale. Sad dolazimo do jedne velike opasnosti generalizacije. Naprosto kepčani će izgledati slični, opisi će izgledati, tajtlovi će izgledati slični. Ovo želim da te pitam iz jednog drugog razloga. Vidim da ona sve veću primjenu nalazi recimo u pisanju mailova, dokumentacije. Znam da je koriste neki studenti za revidiranje svojih doktorskih teza. Vrlo teško je sa trenutnim znanjem uhvatiti taj plagijat, jer imaš opciju regenerated i da dobiješ odgovor koji nikad nije postojao. Ali ti šabloni ostaju. Kako vidiš taj dio? Pa gledaj, mi dalje se igramo sa prototipom. To je prototip. ChatGPT četvorka je prototip i on ima mnogo grešaka i, i da kažemo, mi imamo već softvere koji mogu da prepoznaju šta je AI, ali opet imamo softvere koji mogu opet da zamaskiraju taj AI i tako, tako dalje, je. Idemo u krug. Ovo je samo početak. Mislim, ako ti gledaš koji je trend, da kažemo, njegovog razvoja, stvarno možeš da shvatiš da za godinu dana to će biti nama apsolutno nemoguće da provalimo ko je pisao, da li je čovek, da li je AI, šta je. I onda jedna doktorska teza može da nastane za 48 sati i da niko ne može da provali da je u stvari pitanju plagijat. Apsolutno, da. Apsolutno. Pa mislim, mi imamo veći problem. Mi imamo problem deepfake tehnologije, mislim, gde je još veći taj race, gde, recimo, mi imamo opet softvere koje mogu da provale, Microsoft je izbacio, sad sam zaboravio kako se zove, koji mogu da provale da li je nešto deepfake ili ne. I sad kada ti budem rekao koje su, recimo, tehnike. Tehnika je, znači, taj softver gleda da li se minimalno menja to pigment tvoje kože, zato što nama kada srce udara, ulazi u glavu i polako, malo, mislim, mi to ne možemo... Dobijemo rumenilo. Da, ali to može softver da primeni. Kod deepfake-a se to ne dešava, ali sad su saznali da tako se radi, pa će sada i to da ubace. Tako da će on naglo, u stvari, znači ti softveri koji provaljuju to, u stvari mu pomažu da se razvija sve bolje i bolje i bolje. Bolja verzija. Da, tako sad zamisli, znači, za recimo 2 godine, apsolutno, znači, naše oko nema šanse da provali da li je nešto deep, da li si to ti ili je to AI. Ja ću morati da uključim neki softver koji pita i Boga da li će biti dovoljno dobar da će da provali to, i sada možeš da zamisliš samo političku kampanju, recimo, neku. Gde izlazi Vučić i priča svašta nešto i gubi glasove. Jer mi kao ljudi, kada jednom nešto vidimo, je vrlo teško da signujemo to. Znaš. Tako je. Makar ti sutradan rekli, ostajeti. Može da kaže sutra, to je bio fake sve to, ali tebi u podsvesti ostaje taj trigger i ti kada dođeš na glasačko mesto, mislim da je vrlo čudno, ljudi ne razumeju šta se stvarno dešava na glasačkom mestu, znaš, svi kažu, ja ću glasan za ovog, ti ćeš za ovog, a ti kad dođeš na glasačko mesto, odjednom se desi taj neki i prasećanje i subconscious i sve proradi i ti odjednom nešto zaokružiš i odeš. To što se desi, u stvari, su naslagane svi tvoji stavovi i informacije koje ti imaš i triggeruju te i ti onda nešto zaokružiš. Zato, kažem, deepfake tehnologija u sledećim izborima će biti ključna i one stranke koje budu izmanipulisale javnost, mislim, sad smo skloni takvoj manipulaciji da to nije. U Crnoj Gori kažu da je poslednjih 48 sati kampanje bilo ključno i da je 70% javnog mnjenja odlučilo u poslednjih 48 sati, što zvuči potpuno nevjerovatno, ali negdje upućuje na to o čemu ti pričaš. Pa, ne znam koliko je to tačno, mislim, znaš, mi radimo dosta političke kampanje, mogu da prođem i kroz to, ali generalno, trenutno političke kampanje se vrše u stvari samo na jednom segmentu ljudi koji se još uvek nisu odlučili. To je nekih 5-7% populacije. Ljudi koji su levo ili desno, ti malte ne možeš da ih proviš. Da, zacementirani su. Tako da ti sada, mislim, mi smo pre pešaka radili, ja sad znam kako ćemo sa AI-em da rešimo taj problem koji je bio nenormalan, gde ti moraš u stvari od tih 5% ili 7% da ih segmentiraš na nenormalan broj segmenata, da razumeš
njihove probleme i šta oni misle i kako razmišljaju o toj tematici, a onda da ih targetiraš sa porukama gde pričam tačno o tom njihovom painu i problemu i polako da ga guram na jednu ili na drugu stranu. Znači, pričam o ovima koji nisu opredijeljeni. Da, koji nisu opredijeljeni. To je najčešće onaj građanski blok koji... Upravo to. Abstinenti. Da. E sad, ko je bio najbolji u tome, on je pobedio. Mislim, jel ti više ne moraš... To je jezičak na vagi. Da. Jel ti ne moraš više da komuniciraš sa opštom populacijom toliko preko televizije i bilborda? Mislim, faktički televizija i bilbord ti daju u političkoj kampanji samo kredibilnost. Da si ti jedan od mogućih opcija. Da. Zato se koriste. Znači, oni ništa ne ubeđuju. On ti samo da, okej. Okay. Gde se lomi? Znači, tu se lomi. I tu se, u stvari, investiraju najveći novci ljudi, naravno, koji su pametni, tu idu. I vrlo moraš da si studiozan i da znaš šta radiš i šta ćeš da pričaš kome i bla bla, da ne daju. Sada, sa AI-em, više ne moramo da ih stavljamo, da kažemo da radimo segmentaciju, nego možemo jedan na jedan. Jel ti možeš AI-u da narediš, da kažeš, ok, ovo je tih 100.000 ljudi. Nađi mi Marka Marković, iskomuniciraj njegov problem i daj mi soluciju. Napraviš klip koji će njemu u feedu da uđe i kaže, ej Marko, Da li znaš možda da to i tako? Molim, znam da si, kao žena ti imala rođendan prošle i gledala je ovo i to je glavni problem što ova država ide, znaš, what the fuck? Eto, dotle ćemo da dođemo. Sad zamisli, i to se radi on scale, zato što, znaš, kao, ja sam pre morao svaki klip da izmontiram za svojim montažerima, ovdje ćeš preko, ne znam, Stable Diffusiona ili preko onog Gen 2-ke da napraviš klip za njega, kapiraš, gde možeš njegovu facu da ko zna šta će da bude, kapiraš. Tako da ulazimo u jedno weird mesto sa AI-em, gde ljudi koji ne prate ovo će biti kao naivne devojčice koje će poverovati u sve, jer kako pa da ne poveraš u takve stvari. To je nešto što si i ti pričao, da kad se sve pojavilo, da si ti onako dao sebi moment da malo staneš i bio malo konzervativan, ali kad si vidio taj prvi nalet, sve je bilo jasno. Dobro, možemo li da kažemo, samo još da napravimo jednu paralelu, ljudi koji su iz marketinga, da dobiju jednu konkretnu odrednicu kako je to AI unaprijedio svakodnevni posao i u Srbiji, i u Crnoj Gori, u regionu. Znamo da neke modele ne možemo da iskopiramo, da ono što rade kolege u Londonu, u Njujorku, u Singapuru, naprosto ekonomija obima je to nešto glavna determinanta, ali šta su ono neki ključni alatići koje ti s vremena vrijeme izbaciš na svom YouTube kanalu i na društvenim mrežama i koju konkretno koji konkretno segment on može da se pomogne, jel, da se odgurne od njega, da ga zamijeni i tako dalje. Pa mi konkretno koristimo najviše ChatGPT i CopyAI. To su u stvari language modeli i, znači, što se tiče copywritinga, što se tiče brzog istraživanja tržišta, što se tiče sales mailova koji mogu brzo da razumeju konverzaciju i pain samog potrošača, odnosno naše eventualne stranke, i da pinpointuju, čak nama nije, znaš, ti kada promeniš recimo 20 mailova sa nekim, sales mailova, na kraju si ti dalje, znaš, u poslednjem mailu, ti njemu odgovaraš na poslednji mail. Ovaj mu odgovara na njegovu logiku razmišljanja i može vrlo brzo da nađe tvoje benefite, odnosno kako tvoj produkt zapunjuje njegove probleme. To je ChatGPT apsolutno prvak u tome, ja prosto nevjerovatno. Do kreative koristimo, znači, dosta koristimo Midjourney. Midjourney ima probleme, pogotovo kada da napravi, recimo, čoveka, stavlja mu je 6 prsti u 15 zuba i tako. Sada je flawless. Napravi neku grešku, ali je prilično dobar. Plaćena verzija. Da. Ja mislim, plaćena. To je 30, koliko 60 je onaj najveći paket. Economy scale. Za njih dobro. Ne, za njih je dobro, znaš, ali ti gledaš, znaš, kao ChatGPT-4, koliko je, 20 evra plaćaš ili dolara, nemam pojma, nijem, mesečno, znaš, kao, to je toliki value da je, pazi, da su rekli soma evra, ja bi dalje. Nikakav problem, ne, 100%, u tvom modelu tek. Apsolutno. Dobro, što još koristimo? Koristimo neke AI-eve koji moduliraju glasove, jer radimo dosta voice-overa, tako da, znaš, pre smo mi plaćali, možeš da imaš, ne znam, žensku, pa onda stariju gospođu, pa ovo, to je sad jedan glas. Pa onda, mood da pogodiš, treba ti ovo, treba ti ono. Upravo tako, tako da mi sada umjesto da imamo 10 ljudi koji rade voice-over, imamo bukvalno jednog čovjeka i samo ga moduliramo kroz sve ostale.
Gledam, na primjer, možda ti iskočio negdje link jedne agencije koja radi njih četvorica mladih momaka u Londonu, napraviš show i upravo tako kako koriste ChatGPT za kreiranje marketinške kampanje, za kreiranje avatara. I kombinacijom avatara, proizvoda, prave na stotine kombinacija, pustaju, AB testuju te oglase na različite proizvode i onda pumpaju tamo gdje, gdje. Da li misliš da takav jedan model ima prođu u Srbiji, odnosno da li već ti radiš i vidiš da prolazi? Apsolutno, pa slično mi radimo, samo kažem ti, taj klip je iz februara. Već kao da je prije 20 godina. Da, nema više smisla tako raditi, jer imaš AutoGPT. Znači, da. Ceo taj proces koji su oni uradili, ti u stvari zamenjuješ jednim promptom koji se zove napravim kampanju. Odnosno ciljem. Da, ciljem, da. I ovo je ono što ja pokušavam ljudima da objasnim. Molim te, koliko god puta, opet nije dovoljno. Da, pazi, mi smo iz srča, gde mi tražimo odgovore, došli pre 4,5 mjeseca u daj mi odgovor, znači ne zanima me kako, i sada smo ušli u ovo ja hoću da uradim, uradi za mene. To je toliko brzo došlo, da ja stvarno ne znam šta je sledeći, ja ne znam, sljedeći mjesec može stvarno da bude nešto što će da kažem, ok, mislim, da ovo već sve nastavlja obsolete, bilo koji posao, ne više posao, bilo koju firmu stavlja obsolete. Mi to moramo da shvatimo, mislim. Tamo kad kaže grupa poslova koji će opstati, kaže arheologi, arheolozi. Naprosto moraš da uzmeš onaj i da čukaš kamen i da analiziraš podatke i da porediš i da brojiš na drvetu, ne znam. Pazi, ja mislim da nama treba još jedan, da kažemo, leap, a to je u stvari robotika. Posle toga je kraj. Ja mislim da... I zato ja mislim da moramo da smo prilično oprezni što se tiče robotike. Mene je recimo užasno strah Boston Dynamics kompanije, jer video si vjerojatno šta radi, znaš, iz kog razloga bi toliko moćne robote pravili, mislim, ja ne znam, ali ajde, ok, možda vjerojatno nam treba, pošto oni su vezani za vojsku i vjerojatno forsiraju, znaš kao, ali da praviš killing mašine koje možeš da staviš AI unutra, ja ne znam koliko je to pametno, ali ajde. Mada, znaš, da pogledaš, dobar podcast je sa jednim Elizije ili tako se nešto zove, tip koji je koji šalje signale, ovo kaže već posljednjih 10 godina, ne znam koliko je u tome da se vrlo, ono, da se pazimo AI tehnologije i sada je otprilike, znaš, kao počeli su ljudi da ga slušaju i on ima vrlo zanimljiv pogled na to i kaže, znaš, kao neće roboti da te jure, neće ništa, kaže, njemu je mnogo lakše da bukvalno napravi virus koji će da se širi preko vazduha, a preko fotosinteze će moći da se reprodukuje i kaže, to je njemu ništa, mislim, on može za 72 sata da ubije sve ceo život na planeti. Mislim, ako dođe dotle. To jesu dramatične borbe. Da, znaš, mislim, znaš kao, je li sve bilo kao pa roboti, te jure, pa terminator, zašto bi to? Znaš kao, on je, pazi, to smo mi smislili, zamislite šta će onda smisliti. Znaš kao, ako bude pametan koliko smo mi pametni, evo, ovo je strategija. To je strategija. Da, da. A on može da misli ko zna šta mislim. Tako da, i opet, ali opet bih rekao, zato što mene dosta ljudi popravio, pa to nije živo biće. Da, to nije živo biće. Znači, to je tool. I to moramo da shvatimo. I baš zato što je tool, on nema nikakvu empatiju. Tako je. I zato je to problematično. On je, kako bih rekao, ruthless. On je, doesn't give a fuck, ono, mislim. Nas deli i u budućnosti jedan prompt od potpunog uništenja civilizacija. I problem je, znaš, ljudi uvek kao, pa dobro, kao, evo imali smo problem i sa nuklearnim, kao kad smo našli nuklearnu energiju, kao, da, ali zamisliti ja sad... Ali je bila tvoja odluka. Ne, pazi, ovo je fundamentalni problem. Ti i ja, ako hoćemo sada da iskoristimo tu inovaciju, znači nuklearnu energiju i da ubijemo sve ljude, nama treba prvo da napravimo raketu, pa onda da nađemo siromašeni uranijum, pa, znaš, to ne može svako, to eventualno neke države mogu da urade. Ovo, bilo ko ko ima telefon i dostup internetu, će moći da uništi svet, znaš kao, stani malo, znaš kao, neko dete će da, znaš, tako da mi... Trenutno, ja mislim da mora da se radi na tom problemu alignmenta sa veštačkom inteligencijom, jer smo mi i dalje u vozačkom sedištu, a ako postanemo suvozači, znaš kao, tad je već kasno. Tako da,
Petre, ovo je prije iznad svega obrazovni podcast, regionalni podcast. Reci mi, ovako sad kad tebe slušam, i to je nešto što, ono, line of reasoning do kojeg ja dolazim u posljednje vrijeme, gledajući sve ovo iz passenger seat, ovako kao što si ti to slikovito objasnio, pitam se kako AI unapređuje obrazovanje ili da li AI čini da obrazovanje postaje potpuno, ono, da li mi to treba? Kako AI, kako vidiš da AI danas unapređuje obrazovanje? Da. To je iz seta pitanja koje ti nisam najavio, malo šta od ovoga i uopšte i najavljeno. Mislim, to evo ja razmišljam, znači ja sam veliki bio zagovornik i prije nego što je ovo sve krenulo. Znači mi imamo obrazovanje naše je u stvari predviđeno za industrijsku revoluciju. Znači, mi smo ljude stavljali u učionice sa 30 ljudi da rade na nečemu. Da uče matematiku, da, fiziku. To, sa dva da kažemo, odmora. Bukvalno kao u fabrici. Mislim, mi smo ih trenirali za rad u fabrici, da budu interchangeable part organizacije. Ti se razbolao, pa, baci, stavi novo. Kapriš, to je. Pošto smo iz industrijske revolucije ušli u tu neku informativnu, digitalnu, već sad AI revoluciju, to je toliko zastareo model da nema nikakvog smisla. Ali je mnogo inertan i vrlo teško se menja, zato što država jednostavno drži šapu na tome. Tako da on je apsolutno zastareo, nema nikakvog smisla, to razumemo. Kako AI tu sad može da pomogne? Sad, znaš kao, sad imaš nešto što je hiperinteligentno. Naravno da može. Ja mislim da on će početi da edukuje našu decu. Kako? Tako što će razumeti potrebe. Svako dete ima drugačije potrebe. I razume kako, šta treba kom detetu. Ja mislim da će biti pomoćnici, vrlo brzo, kada već sada vidimo neke projekte sa nekim malim robotima, prijateljima, gde će biti unutra ChatGPT ili nešto slično, gde će razumeti gde dete pravi grešku. Gde je klač. Da. I tu grešku će moći jasno da detektuje i da zna tačno kako da je popravi. I sa druge strane, on će dosta bolje razumeti, da kažemo, kako da motiviše dete da nešto nauči. Recimo, tipičan primjer je, mi trenutno učimo našu decu na sledeći način. Ok, ovo je šrafciger, šrafciger odšrafljuje šrafove. Jesi zapamtio? Ponovi. Šrafciger odšrafciger, ok. I danas, sutra će neko da dođe i ovako gleda i kao šraf, čekaj, šta da radi sa šrafom, beše, kako je bilo ono, a šraf ciger, kapiraš, a neko se neće setiti. Sa druge strane, dosta je bolje da mu kažeš, ok, evo ti, ovo ti je auto, aj ga rasklopi, pa će onda gleda, pa drnda, pa ovo ono, pa će proba svašta, kako taj šraf, i u jednom trenutku će da uzme šraf ciger i da oče prikaže, a to se tako radi. Znači, ti kada prođeš i nađeš rešenje za nešto, više nikad nećeš da zaboraviš to. Learning by doing. Da. Tako da, ono što ja mislim da će AI vrlo dobro da razume prvo to, on će da razume potrebe dece i on će tačno, znači, ja mislim da će da definitivno katapultirati dete i moći će mnogo bolje da razume određene znanje i da prihvati znanje i da ga motiviše i da zna kojim tempom da prilagodi sve to i kakav da bude pedagog, jer će jednostavno biti custom made-ovan i moći će i držat će monitoring tvog deteta konstantan i znaće tačno na kom je nivou i znaće kako da ga gurne. Tako da ja mislim da će to vrlo brzo da se desi. E sad, šta to znači? Znaš, kao opet, mislim, filozofski razmišljano kao, ok, i učiš ga i on će sada opet da zna sve te informacije, ali jesu to upotrebljive informacije uopšte? Jel taj karikulum uopšte ima više smisla? Ona, ili bi možda mogli decu da učimo nešto potpuno drugo, da kažemo mentalne koncepte? Znaš, to hoću da malo da te pitam. Vidim da si jako u tome. Jako si u tome ovako iz hobija i kroz posao i reci mi od ovih biases, koje su ti ovako, koje kod sebe identifikuješ kao neke koje, koliko god dobro da znam definiciju, koliko god dobro da sam sebe naučio, Petar Vasić je ponovo da pane na tu. Da, pa ne, svi smo podložni skoro svim ako ne obraćamo pažnju biasima, znaš, skoro svim. Stvarno moraš da si, da, znači, teško je videti istinu. To je naš problem. Ono. Znači, istina, ma koliko je nama ispred očiju, mi smo faktički skoro nemoćni, da mi vrlo teško vidimo. I vrlo brzo se vratimo u mod naš, koji je opet onaj stari ja. Da, da. Bez obzira na znanje. Tako da,
znaš, i zato ti mentalni koncepti u stvari ti pomažu da, ja mentalne koncepte najlakše je objasniti pomoću, ok, u mraku si, imaš baterijske lampe, ja hoću da vidim šta je ispred mene. Ja ako upalim sa jedne strane lampu, ja vidim jedan aspekt toga. Ako upalim sa druge, o, vidim i sa druge. I onda što više tih lampica popališ, ti u stvari realnost možeš da vidiš takvu kakva jeste. Recimo za mene, pošto sam iz marketinga, znaš, kao ja sve vidim kroz marketinšku prizmu, znaš. Neko ko je matematičar će sve videti bukvalno kroz matematiku. Ono. Neko ko je biolog će sve videti kroz neki darvinizam i tako dalje. Tako da što više tih, da kažemo, mentalnih modela pokupiš kroz svoj život, ti u stvari jasnije vidiš realnost. I tipičan primjer je, znaš, kao, znaš, recimo imaš Bill Gatesa ili, ne znam, Elona Muska, ono, uzmeš mu sve i on bukvalno za godinu dana može maltene da se vrati tamo gde je bio. Zašto? Zato što on ima te mentalne koncepte i vidi više nego što ti vidiš. Kapiraš? I to je cela fora. Tako da, informacije nisu toliko bitne, ali očigledno informacije su sada sve tu kod nas u džepu. Samo je pitanje kako mi te informacije da sklopimo, da realnost vidimo što bolje. Jer znaš, realnost je to, evo tipično, kao svi ćemo da umremo u jednom trenutku, a ponašamo se kao da ćemo da živimo doživotno, znaš, kao, to je totalno flawed, ono, kao, mi kada bi razumeli vrednost vremena i ovog trenutka, znaš, kao, niko ne bi gledao Netflix, ali opet svi sede i bleje i gledaju Netflix, znaš. Kako se zvaš onaj lik na YouTube-u koji konstantno ima sat, tačno je ono sat koji je sračunao koliko njemu ostalo do kraja života i apsolutno sve što priča u pozadini je njegov sat i kaže... To stoji tu da bi opominjalo i mene i vas da ja kažem samo ključne stvari. To je sjajna ideja. Genijalno, genijalno. Kad čovjek shvati prolaznost života i koliko je samo ostalo. Upravo to. Mislim, meni iz tog razloga, evo, da se vratimo opet na edukaciju i na sve to, znaš, ja mislim da upoznavanje istine je ključno za ljude i to je, to, na tome mora, ja mislim, edukacija da insistira, znaš. Zašto mi se sviđa Elon Musk, on ima to, njegova, da kažemo, njegov model razmišljanja je po first principle, ne znam koliko si ga pratio, ali to je ono kao ako 1 plus 1 je 2, onda je 2 plus, znaš, počinješ da gradiš svoje znanje od osnovnih stvari koje ti poznaješ. To je jedan vrlo dobar model pristupanja stvarnosti, znaš. Jer naravno, ne da smo bias, nego to, znaš, kao, drugačije nismo mogli da preživimo, by the way. Znači, mislim, ne znam koliko znaš o vidu, ja sam se oduševio kad sam čuo ovu informaciju da mi, što misliš, pod kojim uglom mi vidimo? Da, dosta je sužen pogotovo, pa to je ona čuvena priča za gorila efekt. Aha, da. Čuvena da. Priča. Ono gdje se dobacuju loptom i prođe gorila, odnosno... Da, i ne vidiš, da. Ispostavilo se da mi vidimo jednu ovakvu tačku. Jako. Da. To je onako jedan teleobjektiv. Da. Ali znaš što je meni fascinantno? Znači, mi vidimo ovakvu tačku. Ovo sve ostalo, ovaj periferni vid, je u stvari render našeg mozga i izmišlja šta se dešava. On samo pretpostavlja... Pretpostavlja, kreira. Pretpostavlja šta se dešava. Neverovatno. Znači, mi ovde ništa ne vidimo, mi pretpostavljamo. Elem, čisto da razumemo koliko mi ne vidimo realnost. Mi ako pričamo samo o vidu. Znaš, recimo, realnost za delfina je potpuno drugačije, jer on ima sonar i on tačno zna da li je ovo tvrdo ili mekano. Znaš, mi to ne znamo. Tako da, i pasivni i aktivni. Elem, ja mislim da mi moramo da edukujemo decu da što bolje upoznaju i vide realnost takvu kakva jeste. Jer tako će bolje da navigiraju kroz realnost i da donose pravilne odluke. Znači. I to je užasno teško. Znači. Petre, ovo je jedan sjajan način da završim ovaj podcast jednom, da kažem, dosta jakom porukom. Puno ti hvala, s obzirom da znam šta je sve danas protutnjilo kroz tvoj radni dan, da si negdje došao da sa nama i ekipom podcastera se podijeliš malo tvoga dana, tvoje priče i svog tog nagomilanog, generisanog znanja. Ja se negdje intimno nadam da ću imati priliku da te ugostim i u Crnoj Gori u momentu kad neće nam trajati puno da bude neki novitet na sceni koju ti pratiš, tako da puno ti hvala još jednom. Hvala tebi da si me pozvao. I vidimo se nekom drugom prilikom. Apsolutno.